Ako je vaš zlatan nakit potamnao ili izgubio sjaj, ne brinite. Pokazujem vam dva brza i jednostavna načina da ga očistite kod kuće za manje od 10 minuta bez skupih sredstava. Ovde sam pripremila 2 ogrlice i 2 prstena koje ću očistiti pred vama. Za prvu metodu potrebna vam je keramička ili staklena posuda u koju stavite aluminijumsku foliju s sjajnom stranom na gore. Dodajem 1 kašičicu sode bikarbone i 1 kašičicu soli. Zatim stavljam nakit unutra i prelivam ga vrelom vodom. Pa ostavljam da odstoji 10 minuta. Ovu metodu nemojte koristiti za zlato koje ima drago kamenje. Za drugu metodu u čistu posudu stavljam kašičicu sode bikarbone, zatim zlatan nakit i nalivam vrelu vodu. Odmah se pojavljuju balončići, znak da soda reaguje i rastvara prljavštinu. Ovo ću također da stavim sa strane da odstoji nekih 10 minuta. I hajde da vidimo šta se desilo sa ovim prvim nakitom. Vadim ga iz vode i prvo što primećujem jeste da lepše sija. Pogledajte, ne znam da li možete da primetite, zaista je kao da se vratio sjaj. Ovaj prsten se baš lepo presijava, ali prljavština je ostala ovde nazad i zato ću sada jednostavno samo čistom četkicom nekoliko puta protrljati kako bih otklonila ovu prljavštinu i ovo crnilo. I evo ga prsten kao nov. Pogledajte, nema više crnila, nema više prljavštine. Tu je i ogrlica. A hajde sada da vidimo šta se desilo sa ovim drugim nakitom. Čini mi se da je dobio sjaj, ali da je ova prva metoda bolje odreagovala. Za bolji efekat ću na meku četkicu sipati malo deterdženta za pranje posuđa, a zatim istrljati još nakit. Vratit ću ga nazad u ovu tečnost. Isto ću da uradim i sa prstenom. Jer kod prstenja, kao što vidite, ovaj deo iza baš pocrni i tu se nakupi prljavština. Sada vraćam nakit u posudu i prelivam čistom toplom vodom. Samo ću ovako malo da sve promešam, da vam pokažem, iako je ovo sve očišćeno, pogledajte koliko još uvek prljavština izlazi iz nakita. Sada ću ga prebrisati čistom mikrofiber krpom i verujem da je sada i vi možete da primetite koliko ogrlice predivno sijaju u odnosu na to kakve su bile ranije. Ako vam je ovaj trik bio koristan, lajkujte video i podelite ga sa nekim ko nosi nakit svaki dan. Pišite mi u komentarima da li ste probali i koji je metod bio bolji. I naravno zapratite kanal za još korisnih savjeta iz kuhinje i domaćinstva kao i recepata.